najbitnija je pobjeda, najbitnija su tri boda, ali stvarno uslovi za igru nisu bili normalni, zaleđen teren. Mnogo je teško bilo hodati po terenu, kamoli trčati, igrati. Nadam se da nama čupa dobro, mi smo se nadali da neće biti povređenih, on je opet izašao zbog povrede, boli ga nešto na stopalu. Kažem, osvojili smo tri boda, nije moglo da se igra bilo šta što se treniralo, tako da treba spamtiti samo tri boda sa ove utakmice. Sigurno da ćemo dati sve od sebe, svi zajedno da je spremimo što bolje. Na našem stadionu postoje grejači, tako da bit će nam lakše što se tiče toga. Mislim da je to već upaljeno spremno, tako da toliko je velika utakmica, iščekuje se da ne mogu nikakvi vremenski uslovi da prave problem.